pravda. Stižemo za 10 minuta. Ende. Ja najviše volim eine blaue Rose. Ubice, svinje, gadove. Šta to govori stara gospođa? Ubice, svinje? To su reči od pesme. Najnubice, ubace, svinje u tor. Pardon, ali gospođa ima lice koje se meni ne sviđa. More marš u pizdu materinu. Ja? Ja da idem u pizdu materinu.